ovde vidim da je jako živo u vašim radionicama. Tu su učenici vaše škole, ali i deca iz vrtića. O čemu se radi? Vidim, tu su i kompjuteri. Zaista, jako živo. Danas su na našoj školi gosti budući prvaci i sadašnji predškolci i zajedno sa njima se družimo i pokušavamo da kroz edukativne radionice im pokažemo da računari ne služe samo za igranje igrica, nego da mogu na njima i mnogo da nuče. Naime, mi danas živimo u vreme informatike kada se potencira da deca budu informatički pismene i već od prvog razreda će biti sada i drugačiji program i drugačiji učbenici. Pa danas naši učenici četvrtog razreda pomažu budućim prvacima da crtaju na računaru, da štampaju te crteže i evo zajedno se igraju i druže i vidite, baš je živo i zabavno. Kako ste osmislili rad? Ovde vidim da se prvo radi jedna grupa predškolaca, crta, vežba, a onda se ide u drugu radionicu gde se radi